Koristim ovu odličnu priliku, nalazim se trenutno na Fonu u sklopu jedne odlične konferencije, to organizuje udruženje STM s kojima već sarađujemo neko vreme. Koristim priliku da se poigram malo sa ovom našom pametnom tablom. Kada sam ušao u ovu prostoriju, ona je hipermoderna i pravo je zadovoljstvo učestvovati tako u nekom prostoru koji je tako dobro opremljen. To je nova zgrada Fona, tu se trenutno nalazim. I prepoznao sam jednu tablu, da li je kineska ili nije, ne znam, da je skupa sigurno jeste, ali je fenomenalna i odlično sredstvo za učenje, za edukaciju. Ne mogu da izdržim, a da vam ne nacrtam nešto što bi možda bilo korisno. Taman u pauzi između dva predavanja, sada se ovde nastavlja program. Jedno od najvažnijih pitanja koje se postavljaju kada je reč o prezentovanju, a to je bila tema moga današnjeg predavanja, jeste kako da održim pažnju publike dok prezentujem. I pripremajući se za ovo današnje predavanje, zamolili smo učesnike da popune anketu, popunjeno je više od 100 anketa i uglavnom svi učesnici navode to kako zadržati pažnju publike, kako da naglasim ono što je najvažnije. I za sve njih i za sve vas imam jedan savjet. Dođite da pogledate to. Ova pametna tabla, sad ne zamerite ako baš ne znam savršeno da je koristim prvi put premijerno, uključi se ovde kalo, nacrtat ću vam jednu matematičku funkciju. Možda vas je to sada iznenadilo, ali može da koristi. Naime, imaće ta matematička funkcija dve ose. Prva osa, ova ovde, možemo je nazvati stepen značaja. Da je malo sada ozbiljno, možda suviše, ali stepen značaja, koliko je nešto važno u prezentaciji. Odgovaramo, sećate se na pitanje kako da naglasim ono što je naročito važno. Ova osa nam je stepen značaja. Donja osa će biti različita. Možemo staviti, na primjer, usporenje. Evo, pogledajte to. Usporenje. Već naslučujete šta bi bila poruka. Uzet ću sada malo da se poigram drugu boju. Što je veći stepen značaja onoga o čemu govorim? Ide prezentacijama, 10 slajdova, došli smo do ključnog slajda. Što je veći stepen značaja, veća su i češće su usporenje. Jedna linearna matematička funkcija, pogledajte što je veći i kreće zelena boja da radi, zelena boja, nije slučajno sada zelena. Zašto? Zato što je veći stepen značaja, veća su usporenja i možemo uključiti žutu boju, evo da bude slikovitije, i na kraju kada dođemo do najbitnijeg podatka, koji treba da naglasimo i da napravimo pauzu, obeležit ćemo ga crvenom bojom. Nadam se da ste razumeli i uvek, molim vas, kada pripremate svoje slajdove, možete se setiti slike semafora. Uzmite semafor jedan, ovako, koji, naravno, sećate se, ima 3 boje. Crvena, onda ima žuta i, naravno, zelena. Kada pripremate prezentaciju, uzmite u PowerPointu, otvorite slide sorter, pogledajte kako izgleda ona i obeležite koji slajdovi su crveni na vašem prezentacijskom semaforu, to jest veoma, veoma važni, koji su žuti, takođe važni, i koji su zeleni, i setite se što je veći stepen značaja, veća su usporenja, ali isto tako veća je i glasnoća i duže su pauze. Pozdrav sa Fona!